jedino što gledam na televiziji su utakmice, to su uglavnom neka finala, ne volim da gledam ovo drugo, normalno pošto sam žena. Upravo zato što mislim da je danas kultura na poslednjem mestu, onda nekako je to razlog zašto ne gledam televiziju, a i ono što bi trebalo se promeni, mnogo bi trebalo toga se promeni, ja sam uvek gladnom kulture. I ljudi ni ne znaju, ali kultura je mnogo bitna i samim tim kad odu u pozorište ili kad pogledaju neki dobar film ili pročitaju neku dobru knjigu ili odu na neku divnu izložbu, će se osjećati predivno i to potpisujem i dajem obe ruke ako treba. Apsolutna reč podrške za taj novi kanal. Mogu reći ponosno su to sve moje kolege sa fakulteta i presrećna sam što tako nešto postoji i treba što više da se borimo za kulturu jer ipak smo mi jedan kulturan narod.